Dobroveče, evo nas u jednom, još jednom bibliosalonu. Naš decembarski program koji će biti vrlo bogat počinje, pa ne može bolje, zapravo. Samo bih iskoristila priliku da najavim još neka dešavanja tokom decembra. Evo, decembar je počeo ovim bibliosalonom, do kraja godine nećemo imati ni jedan bibliosalon, to ćemo ostaviti za sledeću godinu, ali ćemo imati posetu kustosa iz Muzeja žrtava genocida, imat ćemo projekciju filma i tribinu koju će oni voditi. Zatim ćemo imati jednu pauzu dvonedeljnu za publiku, a zapravo vrlo zauzetu jer ćemo tokom te dve nedelje snimati i novogodišnji i božićni program za decu. Kao i prošle godine, samo što smo sad osmislili nešto potpuno drugačije. I onda imamo koncert kamernog hora Odjek. Njihovo gostovanje zapravo počinje sad u subotu, ali ne ovde, nego u Rabrovu. Jer je takav bio dogovor da održimo nekoliko koncerta i bit će koncert hora Odjek u Rabrovu u subotu u 18 časova. I onda krećemo sa novogodišnjim programom koji počinje, čini mi se to 24. decembar, jednom kreativnom radionicom izrade novogodišnjih ukrasa i ja računam na svoje koleginice koje su ovde u publici da, pošto je posvećeno deci i za decu organizujemo tako nešto, da bude dosta polaznika. Zatim sledeće nedelje, 28. decembra, gostuje nam Uroš Petrović sa svojom kreativnom radionicom. Evo vidim, raduju se. Već su me pitali sa strane mnogi da li je to taj Uroš Petrović. Jeste, to je taj Uroš Petrović, dolazi da drži radionicu kreativno za decu i sve ostale. 30. decembra imamo druženje i fotografisanje u biblioteci. Meni je neizmerno drago što je naša taktika za privlačenje ljudi u biblioteku sa ovim Instagram kutkom urodila plodom i da je to zaista privuklo jako veliku pažnju. Ovaj novogodišnji, božićni, zimski set će biti još lepši, Nada već ima sjajne ideje. 30. decembra, dakle, fotografisanje sa Deda Mrazom i ostalim gostima u biblioteci, zatim koncert pomenutog kamernog hora Odjek i 31. će biti emitovan novogodišnji program koji ćemo snimati tokom one dvonedeljne pauze. Da, prilično bogat program. Nadam se da ćemo uspeti sve da izvedemo do kraja. Ali decembar počinjemo jednim sjajnim razgovorom. Meni je prosto žao što onaj razgovor u skafu nismo mogli samo da nastavimo ovde, ali potrudit ćemo se da to baš tako bude. Sa nama večeras Milica Vučković, osoba koja je zaista izazvala mnogo pažnje u poslednjih nekoliko meseci, zapravo njen roman je izazvao mnogo pažnje, pa samim tim i ona, jer ipak je ona autorka tog romana. Danas, večera sam saznala da promocija ovog romana još uvijek nije ni održana zapravo, pa mi je moj ponos je još veći. Ja ne bih Milicu nešto posebno najavljivala, to ćemo nekako raditi kroz razgovor. Ja samo želim da kažem hvala publici, hvala vam mnogo što ste došli, što ste izdvojili vreme, jer znam da u nekako ovih poslednjih meseci više ni za što nemamo volju, ali eto, neke prave stvari, pravi ljudi izazovu želju da ipak učestvujemo u kulturnim događajima. I veliko hvala Milici što se odazvala na moj poziv. Dobrodošla Milice u Kučevo. Hvala, bolje vas našla i zaista vam baš hvala na pozivu. Mene je vaš, konkretno tvoj poziv, toliko silno obradovao, budući da se, mislim, književnost kao i svaki vid umetnosti sada svodi na nekakvu tržišnu logiku i sve se tiče nekakve ono zarade i koristi i tako dalje, i meni je bilo toliko milo kada si mi ti uputila vaš kao prosto skromni poziv da bi vam bilo jako stalo da ja dođem, ali da nemate nekakvu kao sad silovitu materijalnu ili kakvu već drugu podršku, jer ja stvarno mislim da prave stvari jedino mogu da se rade na entuzijazam, na bilo šta drugo, tako da baš nisam imala nikakvu
nikakvo kolebanje po pitanju toga da li ću doći ili ne. I naravno hvala svima vama iz publike koji ste došli, stvarno bez obzira na nekakve druge ili dosadašnje književne festivali ili dešavanja na kojima sam bila, ovakvo i sad stvarno ovo nije laskanje, ali ovakvi ambijenti su nešto da se ja osjećam najprijatnije, onako, eto, on to nešto znači. Znači, da, ako ne, jedino mi je žao što nismo napravili baš čošak. da mogu, čošak od kauča je okej. Okay. Prijetno, da, ali eto, čošak od kauča, pa šta da radimo. Nećeš morati dugo da se mučiš, što, što nisi u čošku sa svih strana. Baš neposredno pred ovaj razgovor rekla si mi da ne veruješ u talente. E sad, pošto ja sam tebe najavljivala tokom ovih poslednjih dana kao slikarku i književnicu, jer to zaista jesi, ajde sada da razjasnimo kako onda ne veruješ u talente. Da, pa sad ovako, dakle, ja jesam slikarka, to je moje zvanje, završila sam slikarstvo na Fakultetu primjenjenih umjetnosti i na istom fakultetu trenutno branim doktorat, a književnošću sam počela se bavim nekako usputno, pišući neke kratke priče, još davnih dana u nekim mlađim godinama, iz nekog potpuno drugog poriva. Neretko me to ljudi pitaju, sad šta ti više voliš, slikarstvo ili književnost, meni to dođe ko oni kad si mali pa ti pitali više voliš mamu ili tatu, mislim, volim podjednako, dakle, jedno i drugo, i to su za mene neki drugačiji porivi. Kroz slikarstvo ja mislim da ne može ili makar nije aktualno komunicirati neke teme, dakle, kao prošlo je doba nekakvog socijalnog angažovanog slikarstva, tu se više bavim nekakvim likovnim problemima konkretnijim, a u književnosti nekim problemima društvenim ili u krajnjoj liniji, ja se jurim s nekom mušicom da ne mislite da imam neke tikove. Pa dunje su onda zvore zbog toga. Sad, zašto stavamo, kao podcrtavam da ne verujem u talenat, zato što recimo u tom iskustvu, u svom slikarskom crtalačkom, budući da na primjer i sada recimo radim od ove godine tek, do tog predatog doktorata, radim na svom fakultetu kao saradnik, konkretno na baš crtačkom predmetu, na aktu. A između ostalog se ja egzistencijalno bavim tetoviranjem prethodnih, ne znam, 10 i kusur godina, jer nažalost, kao se kod nas u zemlji ne može živjeti od umjetnosti, ili makar ja još uvijek ne mogu, bez obzira što imam najprirodavaniji roman godine i tako dalje, mislim, ti novci za koje svi mi radimo su stvarno, nažalost, bizarni. Tako da, zašto sad pomenjem to tetoviranje? Zato što ja u tom svetu jako malo znam ljudi koji su zapravo završili neke umetničke fakultete. To su priučeni ljudi koji i tetoviranje ja uopšte ne doživljam kao umetnost, već kao zanat, i to mi moji kolege tetovažeri silno na tome zameraju. Opet, zašto sve to pričam? Zato što sam imala, radeći u jednom velikom renoviranom studiju u Beogradu, iskustvo da vidim ljude koji su došli i počeli se baviti tim poslom, koji doslovce nisu znali da nacrtaju čičaglišu, a kroz praksu naučili da crtaju realistično neke stvari koje su čak i za mene suviše kompleksne, jer to nije generalno izraz koji ja nešto volim i niti sam mu naklonjena. Dakle, smatram da crtanje, sada to zvuči jako nezamislivo ljudima koji zaista ne znaju da crtaju, ali crtanje je jedna potpuno tehnička nauka, to su jedne informacije na jednom prostoru raspoređene na jedan matematički način koje se tiču odstojanja i svetla. I to je matematika. Kao što svako može da nauči da sabira i oduzima, tako svako može nauči da crta. Tome sam prisustvovala i na fakultetu radeći sa studentima i sa kolegama radeći u tom studiju malo prepomenutom. Tako da, talenat vidim eventualno samo kao neku sklonost da neko može nešto brže da nauči. Ali prosto smatram da materiju može svako da nauči, i sad spremam talenta, nekome treba manje vremena, nekome više. Što se talenta u književnosti tiče, i apropo našeg razgovora u kafani, nadovezat ću se, pokušat ću da dam neku sliku. Dakle, pričali smo o tome kako se na književnoj sceni, naročito u poslednje vreme, pojavljaju neki ljudi koji odjednom, izdavši jednu pesničku zbirku ili jednu, ono, proznu knjigu, misle da su izmislili književnost.
Ja smatram neskromno da se svi mi nadovezujemo na nekakvo dosadašnje kolektivno znanje. I prosto svako ko se lati pisanja i ko čita dobru literaturu, a ima nekakav intelektualni kapacitet, može da se na to kolektivno znanje koje je ogromno, ne govorimo o srpskoj književnosti nego o svetskoj, može da se smisleno nadoveže i artikuliše neku svoju misao da uobliči referišući na dosadašnje književne standarde. Tako da mislim da talenat ako postoji, ne postoji u ruci kada se piše, ne postoji u ruci kada se crta, postoji jedino u nekom kao intelektualnom kapacitetu, što nije malo, jer mislim, nažalost, koliko god ja želim da se borim za sve opšto nekakvu jednakost, fakat postoje ljudi sa manjim ili većim kapacitetom, ali možemo da pričamo o kapacitetu, a ne o nekom talentu Bogom danom, jer ljudi tako vole za sebe da misle da su se rodili talentovani, da sve što iz njih iznedrava je sad nešto, prosto to stvarno nije tako i mislim da je velika greška misliti da se izmisli u toplu vodu, je naročito što ako nedovoljno čitaš ili bilo da čitaš, mislim, slikarske monografije i ako si nedovoljno upućen u istoriju umetnosti, baš je pogrešno uraditi, jer zaista se nekada dešava da ljudi koji slično razmišljaju iznalaze slične rezultate i zaključke, ali ako ti nisi upućen da je neko 100 godina pre tebe istu stvar smislio, prosto onda nisi na pravom putu. Tako da stvarno mislim da prosto svako ko se odluči da radi, šta god da radi, makar i u sferi umetnosti koja je nekako ljudima najnepojmljivija jer je apstraktna, mora da uči i da radi, da je to ključ svakog dobrog rada, prosto ovaj temeljno neko znanje u sferi u kojoj ti deluješ. To zato ne verujem. Ali je duži odgovor. Ne, ne, ali i dobro je da bude duži odgovor. To pitanje sam ti postavila, ali ti si zapravo meni odgovorila na sljedeće pitanje, ali ajte, to možemo još malo da razgovaramo o tome. Do sada mislim da sam imala samo jednu osobu ili ni jednu koja je gostovala u okviru bibliosalone ili opšte biblioteci od kad sam ja ovdje, od kad vodim ove razgovore, da je kao onaj epitet na svoje ime imala jedno zanimanje, jednu stvar. Znači, ustavu, pesnik i prevodilac, književnik i filozof. Prosto delom je zapravo tajna, koja nije tajna, da ne može kod nas vrlo, ili vrlo teško da se živi od pisanja. Ali da li kada je neko sklon umetnosti bilo kojoj, da li to znači da ima potencijale i za druge umetnosti? Znate kako, sad napravila bih jednu distinkciju sljedeću. To je da, na primjer, u Srbiji, budući da je to jedna jako mala sredina i jedno jako malo tržište i da je umetnost kao polje delanja prepuna sujete, kod nas se dešava to da u svim sferama, a ponajviše umetnosti, da se ljudi etiketiraju i da se konstantno ljudima spočitava da vi nekome zauzimate neko mesto. Kao da je taj broj mesta predodređen. Kao da u ovoj zemlji može da bude ukupno 106 pisaca i 119 slikara. I onda sad vi ako slikate i ako pišete, za Boga, što vi zauzimate, što sedite na dve stolice. I neretko se to dešavalo sa bilo kim u istoriji, sa Momom Kaporom, sa bilo što sad ti crtaš i pišeš, ajde smisli se, šta hoćeš da radiš. Nemoj sad da zauzimaš mesto, da uzimaš dve plate ili dve stolice ili dve večeri da zaokupiraš u jednoj biblioteci. Ali prosto umetnost je tako polje delanja gde meni se makar čini, opet ću ja se izvinjam napraviti jednu digresiju, recimo ja kada sam počinjala sa studijama slikarstva, meni je recimo apstraktno slikarstvo, to je čak i baš tema kojom se ja bavim u doktoratu, apstraktnog slikarstva mi je bilo nedovoljno jasno i samim tim nedovoljno zanimljivo. Kao što svaki normalan, da kažem, čovjek koji nije nešto visoko likovno obrazovan, nema nekako pretjerane afinitet prema apstraktnom slikarstvu, zato što mu deluje, to može svako da naslika, to može malo dete, kakva Marina Abramović, šta to znači, tako dalje. Nama će biti prosto najbliže i odreagovat ćemo
emotivnije na nešto što je nama blisko. Šta je nama blisko? Nešto konkretno, vidi čovek, liči na čoveka, lepo je nacrto, to nam je jasno i mi sa tim umemo da komuniciramo. E sad, kako to znanje u okviru neke oblasti raste, vi fakat doživljavate poriv da te svoje ideje sve više apstrahujete i tako se zapravo dolazi do tog nekog izraza lišenog konkretnog. I ja sada, na primjer, i razumem i nalazim se u oblasti apstraktnog slikarstva, jer kao nekako prosto, najbanalnije rečeno, prelaziš neke nivoe i tiču te se sve apstraktnije problemi. Tako mi se čini da je načelno umetnosti i u književnosti da su te granice, kada pređeš tu granicu u slikarstvu, nacrto čoveka liči, u književnosti te neke književnosti nakrcane nekim epitetima, opštim mestima, ti si sad lepo opisao ovu okir plahtu koja je somanska, koja se sad tu malo presijeva, kako, mislim sad ja da se malo našalim, kako mali Perica doživljava umetnost, da ti treba sad to da nakitiš, da opišeš, da to jesen u mom sokaku je ušla na zlatnim kočijama i tako dalje, kao što smo mi svi pisali ono pismene zadatke kad smo bili mali, ej, onda kada to prevaziđeš, ti se dešava doslovce neka sinestezija, neko prespajanje slika i reči, gde ti pokušavaš da sve to svedeš na što apstraktniju formu, da ti jednim potezom ili jednom rečju ili jednom sintaksom možeš da objasniš što širu sliku nečega. I ja mislim da svako ko se bavi umetnošću u nekom trenutku, ako zaista pretenduje da radi i da raste u tom domenu, ide ka toj apstrakciji u izrazu, bilo literarnom ili likovnom, i da se neretko te stvari prepliću, meni makar, sad ja ne pričam nešto što je opšte važeće, pričam o svom iskustvu, jer recimo meni se stalno dešava da neko ko pročita knjigu kaže, baš se vidi da si slikarka. I meni je to strašno zanimljivo jer ne znam kako se to vidi, a valjda tako što prepričavam stvari slikajući. Mislim, ne znam kako da objasnim. Vizuelno, gde ja sada neću opisati nekog čoveka da li ima krem pantalone i sedi ovako, nego ću prepričati njegovu mimiku i ta mimika će da objasni njegovo psihološke stanje. Neću napisati on je bio nervozan, cupkao, mislim sada ono nabacujem, ali da ću da kažem da kada se dođe do tog nekog nivoa apstrakcije i svođenja na neki detalj, to sad može da zvuči kao predrasuda, ali da smatram da umetnosti što se više to ono trese u tom situ, da ostaju sve neki sitniji i apstraktniji označitelji koji mogu da figuriraju umesto gomile tih epiteta, umesto gomilu tih poteza na slici, da sve to može na kraju da se kaže samo nekim ono bleskom jako sitnim, i to je ono što mene umetnosti raduje. I to je ono, na primjer, što se meni recimo konkretno u ovoj knjizi od strane tih nekih samoproklamovanih glasnogovornika, čuvara, književnih vrednosti, neretko spočitava, baš u ovom romanu, jer je to neki, na primjer, jezik, ja neću reći kolokvijalni ili nije, ali je neki prosto svedeni jezik. I sad se meni, na primjer, zamera što taj jezik nije na taj nekakav kanonizovani način, raskošan književni jezik, zato što ja smatram da prosto u današnje doba nije potrebno da jezik takav bude. Dakle, može se nekim sitnim naznakama, prosto mora kao da umetnost napreduje u nekom smislu, mada ni to nije, to su već, no, to je uradio Hanke prije 40 godina u Golemanom strahu od penala, tako dalje, ali mene radi to da svoju misao filtriraš do nekakve suštine. I onda kada dođeš do te suštine, sve jedno da hoćeš da iskažeš likovno, književno, plesno ili bilo kako, samo je važno da neko ko možda ne priča isti jezik sa tobom ili je gluvonem, može da razume šta si ti hteo da kažeš, a to može da razume samo ako si do te suštine došao, ako si je ogolio. I zato se umetnost prijapliće na tim tako najsitnijim mestima. Ja sad moram da se uhvatim za nešto što si rekla. Pratimo te, ja mislim vrlo pomno. Baš zato mene prosto više me rastužuje nego što me ljuti što glasnogovornici koji brane književno smatraju da jezik kojim govori lik
treba da bude nekakav. Mislim, aha, hajde da se vratimo na školsku lektiru, za Boga, kad su cvetale tikve. Uh-huh. Mislim, to je nešto što je u književnosti postoji već jako dugo. Ne možemo da zahtevamo kako govori lik. Ako je roman pisan u prvom licu, pa mislim, ba to. Tako te li govori, šta da radimo? Što ti nije jasno. Da. Izvini što sam ja sad morala za ovo da se uhvatim, ali to su neke stvari koje pa mene ne pogađaju me, nego me iritiraju, kao ova mušica tebe što smeta. Da li sad na osnovu ovog tvog izlaganja da li umetnik u nekom trenutku osjeti da mediji kojim se, ako mogu tako da kažem medije, dozvoli mi to, kojim se bavi primarno, da osjeti da taj medij više ne može da iskaže ono što on želi da kaže? Pa onda mora da se prepliće i da se kombinuje. A sigurno da, mislim, to je baš stvarno krajnje individualno. Zavisi šta vi želite da kažete i zašto. Ja zaista smatram da je doslovce svako listom ko se bavi umetnošću pod jedan teški egocentrik. Dakle, ako vi, koliko god mi svi želeli da se od toga ogradimo, ako vi u bilo kom trenutku pomislite da ste baš vi neko ko treba nešto da javno kaže, mislim, zašto to mislite osim ako ste egocentrik? Tako da, šta je sad bilo pitanje, da li si ograničen u nekoj sferi umetnosti? Definitivno da, ako se u tebi rađaju iznova neka nova pitanja, i sad je pitanje zašto se rađaju, zašto ti misliš da treba na njih da odgovoriš, i po mom mišljenju se na tom mestu baš umetnost i umetnici i njihova dela razlikuju, gde smatram da stvarno, evo konkretno u nekoj književnosti, može da se prepozna ko ima poriv da nešto piše i ko piše sebe radi. Činjenica je da niko ne piše samo zbog sebe čim je objavio knjigu, to je uvek to pitanje, kao zašto sad ti ako pišeš zbog sebe, zato što je pisanje prosto jedna jednosmerna komunikacija, to je monolog, ti sediš i pišeš na kojem god već aparatu, ali ti, dakle, imaš neku potrebu da nešto iskomuniciraš, ti imaš manjak sagovornika, ti nemaš gde, na koju adresu da se obratiš, sa kim da se popričaš, naročito danas, gde niko više nema vremena da sedne na tenane, da se s nekim ispriča, jer mi ćemo kao se sad ti i ja naći na kafi, ti ćeš meni o mužu i detetu, ja tebi o poslu, i niko nikog tu ne čuje. I onda jedino mesto gde smo mi zaista sami i gde će neko da nas čuje je to kada sedneš da nešto pišeš ili da nešto čitaš. Ja imam taj doživljaj i kada čitam nešto, to je na tom mestu se dešava dvosmerna komunikacija. Ako ti samo nešto napišeš i staviš ga u fioku, to je monolog. Ako to neko prečita, to je dijalog između tebe i čitatelja. Ili mene kao čitatelja nečeg tuđeg dela. Meni se čini, da se vratim na temu, je da kao prepoznajem mesto gde je neko zaista imao neki snažan unutarnji poriv da nešto komunicira, i neko koji je toga danas imamo na pregršt, eto, kao samo želeo da bude piscem ili želeo da bude slikarem i latio se neke teme koje mu je interesantna ili neke teme čega danas tek mnogo imamo, neke teme koje je aktualna, koje će dobro da prođe, koje će dobro da se proda, i sad to piše iz neke meta pozicije gde se ne vidi taj nekakav poriv i ta neka borba, jer ja mislim da se stvarno umetnošću najiskrenije, sad ne želim da romantizujem, ali se umetnošću ne bavi niko normalan. Mislim, ne stvarno, zato što bi, ono, ljudi koji su normalni će da žive svoj život normalno, da prosto, ono, idu, dođu s posla, da naprave ručak, da, znaš, što to je jedan, ono, ćorsokak, mislim, jedan neki kao već, ono, simptom, ta tolika težnja, ka tome, neka usamljenost, neki prosto manjak nečega. Tako da se prepoznaje ko to radi iz nužde i potrebe, ko to radi kao posao, to su sad te neke, mislim, i to je, nije umetnički usud da to bude filozofija, znači legitimno je da postoji i umetnost koja je nekakva puka razonoda, koja će da nas nasmeje, da nam malo ono skrene misli, da iskoristimo sat vremena dnevno, da odlutamo i tako dalje.
svi ti vidovi umetnosti su legitimni, ali ako pričamo o nekoj kao svrsi umetnosti je ta da se komuniciraju problemi koji nemaju da se komuniciraju negde drugde, i ako imate neke probleme koje ne mogu da se komuniciraju likovno, onda ih komunicirate literarno i obrni okrenite. Ono što sam, pa sad se vraćam na tvoje prvo izlaganje. Mi smo nedavno zatvoren konkurs za zbornik Maksim, koji trebalo da bude objavljen do kraja godine. Verovatno ćemo ga objaviti do dana biblioteke za Svetog Savu. I verovatno će zapravo postati prvi broj časopisa, neće biti zbornik, jer se to stalno menja. Sad mi je to podsjetilo na nešto što Aleksandar Gatalica je dao prilog za taj časopis i jednu svoju priču je poslao, koju je napisao specijalno za tu priliku. I u mailu, kada je poslao priču, napisao je desilo mi se nešto u šta ja iskreno više ne verujem, a to je inspiracija. I pod naslov te priče zapravo posvećena je prijatelju kao dokaz da se priča može napisati za 3 dana. Sad, moje pitanje tebi i povjerojatno svim umetnicima, koliko je opasno da bavljanje umetnošću postane izvor zarade za samu umetnost i za umetnički identitet? Ovako, ja ću prvo da se nadovežem na tu inspiraciju i moram da napravim jedan odklon, pošto imam neverovatno kratkoročno, sramotno kratkoročno pamćenje, pa neću znati da navedem čiji je ovo citat, ali citat glasi: umetnik je kao ratnik, on nikad ne gleda, on stalno nišani. Dakle, ta ideja o inspiraciji, da vi morate da šipčete na vrh brda od 6000 metara da vam pukne pogled i da vi za Boga dobijete inspiraciju, je za mene potpuno pogrešna, jer inspiracija, ako vi gledate iz te pozicije umetnika, je apsolutno sve prisutna svakim danom, čitav dan. Dakle, kao ne postoji, jer prosto ono, pas će da dobije inspiraciju ako se popne na, ne znam sad, na Miroč i pogleda zalazak sunca. Mislim, to može da obuzme svakog postojećeg čovjeka. Ali onaj, šta je pozicija umetnika? Pozicija umetnika je da ne pristaje na kanonizovane interpretacije sveta. To je, mislim, to se tu sad negde graniči sa filozofijom. Umetnik je onaj koji treba stalno da nešto preispituje i da stalno nudi, dakle, nadovezuću se na ono što smo do sad pričali, na to kolektivno znanje i to ideje da si Bogom dan. Dakle, umetnik nije onaj ko treba da misli da izmisli u toplu vodu, sve se već desilo odavno, već 2000 godina, ali umetnik je ono, onaj koji ono postojeće konstantno reinterpretira. I za tu reinterpretaciju on ima inspiraciju prosto svaki dan. U supermarketu, sada u ovom, znači prosto bilo kad. Ta ideja o nekoj uzvišenosti, o inspiraciji, za mene je krajnje klimava. A što se tiče egzistencijalnog pitanja, ta stvar se strašno romantizuje i neretko se umetnici otpisuju upravo zbog svoje nasušne potrebe da prežive, plate svoje režije i tako dalje. I onda vi stalno, evo ja na primjer sam svoj prvi roman izdala ovde za izdavačku kuću Lom, koju ja beskrajno cenim. Izdavačka kuća Lom je izdala neke od meni najvažnijih knjiga u životu, baš kad sam imala sve te nedoumice, krize identiteta i manjak sagovornika, sam čitala Thomasa Bernharda, Knuta Hamsuna i tako dalje, znači Carvera, to su sve izdanja koje je objavila Izdavačka kuća Lom. Izdavačku kuću Lom drži moj dobar prijatelj i bivši izdavač Flavio Rigonat, koji je najveći car na svetu, koji je čovjek pravnik, recimo, koji se prosto nije, ono, mučio se i nije se pronašao u toj ulozi pravnika, budući da poznaje engleski, on je počeo da prevodi i osnovao je svoju izdavačku kuću, koja je danas jedna od najrenomiranijih izdavačkih kuća. Kada sam izdala taj svoj prvi roman, koji je bio u 2 najuže izbore, dakle imate Ninovu nagradu, Vitalovu nagradu, nagradu Biljana Novajević, taj moj roman se našao u najužem izboru, to je 5 knjiga, ja od tog romana 1 dinar nisam videla. Dakle, ja nalazim način i vrijeme da taj roman napišem, da godinu dana radim sa urednikom, da se to je ozbiljan posao. Jedno je
smisliti i obličiti ideju, a sasvim drugo suoparno, mukotrpno je sesti to, napisati, uobličiti i tako dalje. I taj proces jako dugo traje i onda se knjiga izda i ja godinu dana nakon toga ne vidim jedan dinar. Dakle, umetnici, pisci u Srbiji, ali i u svetu, samo što su u svetu makar cene knjiga skuplje, recimo ova knjiga košta 600 dinara i ja od te knjige, od svake prodate knjige zaradim 60 dinara. I sada, dakle, taj roman je bio na tržištu 2 godine, ja sam za te 2 godine zaradila 400 evra od knjige. I ja moram da nađem način da se bavim nekim drugim poslovima da bih namirila svoje egzistencijalne potrebe, budući da živim sama, žila sam 10 godina kao podstanar i tako dalje. Zato se ja bavim tetoviranjem i ugostiteljstvom i sa 1000 čuda, gde je jako teško naći način i vrijeme sesti nešto i uraditi, naslikati, napisati. To iziskuje stvarno jednu količinu posvećenosti. E onda kada sam odlučila da svoj drugi rukopis, koji je sada u ovim koricama ovog novog izdavača Buke, sa 1000 adresa sam dobila, jao, prodala se, jao, što si, znači tako dalje. Ne do Bog da sam odšla u lagunu, to ne znam šta bi bilo, ono, razapelo na krst. Jer svi od nas očekuju da mi zauzmemo tu neku asketsku poziciju nekih umetnika koji, ono, san gejzuju, ne jedu i ne piju vodu, razumeš, i ne plaćaju račun za mobilni. I da mi tako kao sedimo negde samoodrživi i stvaramo. To stvarno nije moguće. Dakle, kao umetnica stvarno mora nečega da žive. Ako si stvarno posvećen to svoj umetnosti, ako te to stvarno radi, definitivno ti se potrebe svode na minimum. I meni su se, i jako sam srećna zbog toga, zaista i svela. Nemam više nikakve velike želje i ideje i na primjer taj studio gde sam radila, gde sam zarađivala mnogo novca, tamo sam prije 3 godine dala otkaz jer sam shvatila mi taj novac ne treba. Prosto trošim puno vremena da zaradim puno novca s kojim ne znam šta da radim. Ono, ja sam to sve pojela i popila. Ja nisam jednu stvar pametno uradila s tim, a nisam stizala da slikam i da pišem ništa. I ako vas umetnost stvarno radi, ona vam jeste na neki način dovoljna, ali opet da možete da elementarno, pristojno živite, što je kod nas zaista jako teško, u većini izdavačkih kuća. Čak i u ovim nekim najvećim kućama, pisci, ono, najrelevantniji imaju neki neznatno, na primjer, veći postotak kod mene. To je 12-13% od prodajne cene knjige. Vi sami znate koliko su pod jedan ljudi platežno sposobni u Srbiji, ko knjige kupuje, ko iznajmljuje biblioteci. Tako da, recimo, evo, prošle godine kada je počela korona, postojale su one neke peticije za samostalne umetnike. Moj prijatelj Nikola, koji je večeras sa nama ovdje, pozorišni reditelj, čitava njihova trupa iz narodnog, iz jugoslovenskog dramskog, znači to su sve ljudi koji imaju status samostalnog umetnika. Ja imam status samostalnog umetnika kao slikar, koji vas strašno ograničava. Znači, ja moram da imam jednu samostalnu izložbu u 2 godine koju sama finansiram, spremim, platim materijal, platim prostor i tako dalje. I taj status samostalnog umetnika se konstantno održava i revidira. Dakle, vi morate da budete aktivni umetnik da biste imali taj status, da bi vam grad plaćao doprinose kao zdravstveno osiguranje i nekakvu mizernu, kao neki minimalac prihoda u PIO fondu, da vi kao ja zaradim sutra svoju penziju od vratno 9.000 dinara. I budući da smo mi svi listom ostali bez posla tokom korone, pokrenula se neka peticija prvo za ove pa za one i pokrenula se peticija za samostalne umetnike. I ja sam bila u šoku kada sam videla da se jako puno ljudi protivi toj peticiji. Kao kako, što bi sad mi iz budžeta za Boga izdvajali pare za samostalne umetnike, šta će nama u životu, kako su ti ljudi? A svako je sedeo u kući, gledao filmove, slušao besplatne koncerte i čitao knjige. Ali vi kao samostalni umetnici, pa vi valjda živite od ljubavi prema umetnosti. Mislim, tako da, prosto ta romantizacija umetničkog poziva je krajnje pogrešna. Naravno da ne treba hrliti i sad tu, ja ne mogu kratko da govorim na pitanje, izvini, ali šta hoću da kažem, postoje danas ljudi koji se bave umetnošću samo da bi bili poznati. I to jeste takođe sad druga strana te medalje, da se ti baviš umetnošću da bi postao neki superstar, rockstar i tako dalje.
I da to sad je bilo ranije rezervisano samo za muziku, kao rock zvezda, pa je onda bilo rezervisano za glumce, jer si ti najviše na televizoru, pa te ljudi vide, pa te... A sad je to nekako se infiltriralo i redove i književnosti i likovne umetnosti, da fakat postoje neke ljudi koji stvaraju da bi bili poznati i da bi zaradili pare, ali to ne utiče na umetnost. Mislim, neka ih živi bili, prosto ne treba zbog toga umenjivati umetnički rad i kao dostojnost života umetnika i da prosto jako je teško da mi svi umetnici bi trebalo da se ujedinimo i da kažemo čekajte, pa ja neću da zarađujem 9% od ove knjige, a moj izdavač zarađuje 60%, a knjiža zarađuje 40%, ali to nažalost je jako teško da se desi jer su nam svima jako potrebne pare i svako će da pristane na tu mizernu kintu. Jer bi trebalo da se kao zajedno nešto pobunimo protiv takve eksploatacije, ali to ide jako teško, onda smo svi zadovoljni sa svojih 50 dinara po prodatoj knjizi. Baš kad se, ajde sam dovežem na ovo poslednje što si rekla, Lana Bastašić i ti ste imali onaj odličan, ne znam da li ga i dalje snimate, Psi i ostali, se tako zove, emisija koja nisam odgledala svaku epizodu, ali to je jako zanimljivo, koju ste radili iz dokolice, iz toga što prosto žele da razgovarate o književnosti na neki drugi način, nekim knjigama koje nisu toliko poznate. Lana Bastašić je takođe vrlo poznat autor, imala je jako uspešne knjige, ali moje pitanje nije u vezi ni sa tom vašom emisijom, nego, ni sa Lanom Bastašić konkretno, nego koliko je važna, ja svakako znam da je važna, ali ajde da malo razgovaramo o tome ovako javno, koliko je važna saradnja sa drugim umetnicima, sa drugim piscima, ne samo naše generacije, nego uopšte koliko je važna ta saradnja i podrška međusobna. Užasno je važno. Eto, ovo je bio... To je bio kratak odgovor, pitanje mu sad duži. Ali, sad ću da se nadovežem. Nadovezat ću se sad sa likovnom umetnošću, to je vama verovatno sad i manje važno i manje poznato. Ali je primer krajnje slikovit. Postoji jedan neverovatno popularan svetski, jedan od trenutno najplaćenijih likovnih umetnika, zove se Adrian Genije, baš se još i preziva Genije. Čovjek je Rumun, i 5-6. On je pre jedno 5-6-7 godina, dakle ja stvarno verujem da je ono naša umetnička scena svuda na Balkanu potpuno skrajnuta, da mi ne možemo, mi smo jedino u međuratnom periodu sa nadrealistima ikad u životu bili u korak sa svetskim trendovima, sa Parizom, sa Micićem i tako dalje, i od tada naravno kao u svemu kaskamo 20 godina za svim svetskim trendovima. Ako je nešto gora pozicija, mislim, od Srbije, to su ono Rumunija i Bugarska. Mislim, ko je od vas ikad čuo i za književnika i za slikara iz Rumunije, pojavio se taj čovjek Adrian Genije, totalni car, koji je okupio sve likovne umetnike, sve relevantne, aktualne, savremene likovne umetnike i oni su napravili tu jednu veliku, važnu galeriju koja zove Plan B i okupio je sve što valja u Rumuniji od likovne umetnosti i zvao čovjek, slao mailove, SEO, pismen čovjek napisao, zvao sve moguće svetske galeriste koji su tu došli i otkupili čitavu galeriju i svako od njih sa njim na čelu su napravili svetske karijere. Sad to vama ne znači ništa, ali taj čovjek je bukvalno ono Damien Hirst, Jeff Koons, znači to su ljudi koji zarađuju 30.000 evra, prodaju slike. Znači to je sada top svetske umetnosti. I onda... neki moji prijatelji koji se bavili likovnom umetnošću u Srbiji su kao nešto pokušavali da se kontaktiraju sa njima i pokušavali da se ogrebu za te galeriste i onda su dobili odgovor kao ok, doći ćemo, a gde mi da dođemo? Kao gde tačno? Kao mi imamo 6 različitih galerija, a sve te galerije su drugi tabori, druge struje, ove s ovim ne priča, ove s ovim u ratu, ovi i ovo, znači to su... Mi smo svi, stvarno, ja ne želim da sad skliznem u te floskule, kakav smo narod, jesmo, nismo, ja mislim da smo mi divan narod sa jednim super zdravim razumom koji se rijetko gaji danas ono u svetu, ali stvarno ta nesposobnost da se oko bilo čega ujedinimo i to konstantno neko taborisanje, razabiranje je ono nepobedivo. Mislim, baš treba da uložimo sve snage u to da se tu nešto na tom polju desi. Tako i u slikarstvu, ti galeristi nikad nisu došli jer zbilja nemaju gde da dođu.
jer mi nemamo nikakvu objedinjenu, jedinstvenu galeriju sa zbirkom aktualnih savremenih likovnih umetnika, jer su svi u ratu međusobno. Vrlo je slično na književnoj sceni. Ovi su leva struja, ovi su desna struja. Ovi su feministička struja, ovi su pak, ne znam sad nijako, šovinistička. Mislim, sad se ja šalim. Ali stvarno, ovo što sam s početka rekla, mi se svi, ajde da ne izuzimam sebe, iako se borim za sasvim suprotno, mi se svi ponašamo kao da to parče leba postoji jedno i da će to jedno parče leba doći meni ili tebi u ruki, sad ćemo mi na krivi nož, umjesto da razumemo da će saradnjom ta scena i da se proširi, da oživi i da sad ja pišem nekim stilom, ja se bavim nekom temom. Ali ja treba da u saradnji sa tobom profitiram od tvoje publike. Ti pišeš pak nešto sasvim drugo, ali ako smo ti i ja, okej. Okay. Moja publika će čitati tvoju knjigu i tvoju moju i to je dobro i po mene i po tebe i po tvoj moj rad. Ali to kod nas retko ko da može da se liši sujete i to razume, nego svako svoju publiku za sebe, svoje fanove, ne do bog da sad neko kupi moju knjigu, a iz tvoje je struje i tako dalje. Što je stvarno katastrofalno. I evo imamo na primjer u Srbiji jedan svetli primjer gde se vidi da to funkcioniše. Recimo, pominjali smo ga sad u kafani, Zvonko Karjanović. Zvonko Karjanović, naš čuveni pesnik, veliki car, koji je čovjek u svojim, sad da ga ne uvredim, 60-im ili kojim već godinama. Nije ni važno. Nema veze. Znači, čovjek, ono, relevantan pisac, 10 pesničkih zbirki, 2 romana, Zvonko Karjanović, ne moram što se objašnjava. Osnovao svoju izdavačku kuću koja se zove Enklava, to je, dakle, izdavačka kuća koja objavljuje samo zbirke mladih pesnika. Šta je on čovjek uradio? On je pokupio sve mlade pesnike u Srbiji, Skoca i Skonopca, i super stvar što je to totalno decentralizovao, to nisu samo pesnice iz Beograda, hvala Bogu, i napravio prvi takav projekat, napravio sam sebi konkurenciju, znači on je od nule i on je izdao 30 pesničkih zbirka najrazličitijih oblika poezije i on je odjednom napravio potpuno renesansu na srpskoj književnoj sceni sa tom svojom izdavačkom kućom. On ima ovu, ne zbirku, nego kako se to zove, radionicu, knjižaru gde ljudi kod njega idu, uče o poeziji i tako dalje. I on se jednog dana pojavio, sutradan je to bilo u knjižarama, 40 izdanja, to su sve neki mladi ljudi, klinci, vrlo entuzijastični, da će da žive, i prosto napravio čovek sam sebi tržište. I ono, napravio neverovatnu stvar. I sad vi imate gomilu ljudi, ja opusti me Zvonka Karanovića, on pravi svoje pulene, on odmah neko se nađe na što ti zameri. Pritom to toliko nema veze sa mozgom, jer sva ta njegova činjenica je da je većina ljudi koja je izdala u njegovoj izdavačkoj kući zbirku su pohađali njegove, na primjer, radionice kreativnog pisanja, ali ta raznolikost u poetskim jezicima je jasna slika da čovjek nije sujetni idiot koji zaista pravi svoje pulene. I prvo, utisak tih ljudi koji te radionice pohađaju nije takav. Tako da ja mislim da je on uradio jednu veliku stvar i jedan primjer kako to može. Šta znači kada se ti objediniš, ujediniš i kao napraviš neku zdravu strukturu, koliko struktura može mnogo više da doprinese nego pojedinac, a mi svi bolujemo od tog nekog individualizma danas da si ti neki kao poseban ono lik. Da, to je veliki problem, sad si me podsjetila, veliki problem baš da imamo centar i imamo provinciju, da tako nazovemo, to ja ne koristim kao operativ, mislim provincija je sve što nije Beograd. I sama sam iz provincije i vrlo volim što sam iz provincije. Postoji taj problem zavičajnih pisaca, gde se nekako okupljaju, ali pošto sam i sama prisustvovala mnogim takvim pesničkim ili književnim večerima, gde svako čeka svoj red, ne sluša ostale, laktamo se, gledamo ko će da se probije, ko neće. I to je takva atmosfera, neću reći svuda jer nisam svuda bila, ali verujem da se ne razlikuje mnogo. A kada bismo se prosto okupili oko jedne ideje kao što je on uradio, verovatno bi kvalitet mogao da ispliva. Mislim, evo i publika zna, sam čitala
u okviru nekog bibliosalona, mislim da je to baš bio onaj feminizam, nije ružna reč, čitala sam Radmilu Petrović, koja je zaista napravila jedan, to je nešto novo. I onda što smo baš razgovarali malo pre u kafani, još su ti kafanski razgovori, svi da odemo u kafanu zapravo, ne treba mnogo da se na ovoj našoj književnoj sceni zapravo nešto pronađe desi. I uradi nešto novo. Jer je sve nekako... svi bismo hteli da ponovimo nešto, a sve je već, rekla si to lepo, sve je već urađeno, sve se već desilo. I mi samo ponovo govorimo svojim glasom, da. To isto. Ali baš zato što svojim vremena se menjaju, generacije se menjaju, ljudi su drugačiji i baš ta atmosfera potiskivanja mlađih autora od strane starih autora koja mene posebno iritira i baš bih o tome mogla da pričam mnogo dugo, gde je ta neka atmosfera, baš to, ti hoćeš da uzmeš moje parče leba, umjesto da ti pomogne da se to parče leba poveća i da bude za još petoro. Pardon, to je stvarno tako kod nas. Kod nas se, na primjer, sve te i književne i likovne i sve moguće ikad nagrade dobijaju po zasluzi. I sada tu se dešava jedna najpogrešnija stvar, a to je da kada se javi neki mladi glas u bilo kojoj sferi umjetnosti, umjesto da se on motiviše i nagradi, uvek će neku, ajde sad ako pričamo o književnosti, književnu nagradu, vi ste sad na primjer napisali prvi roman, do sada je bilo takvih slučajeva nekolicina, ne jedan, neko napiše nešto genijalno, to mu je prvi roman, i vi nećete njemu dati nagradu. Zato što mu je prvi roman. Dobar si ti mali, samo ti radi, evo imamo ovog kolegu pred penzijom, je nije dobio nijednu nagradu do sad, već ima tremor, ne može više da piše, a mi da njemu damo, lako ćeš ti, napišite do godine neku opet knjigu, daćemo ti nagradu opušteno, razumeš? Ali ovo me moramo dok... Ovo me moramo dok je tu, zbog ovih onih linija, amator je, red bi bio čovek u godinama, prosto poštovanje prema starijem, nema veze što on nije književno vrijedno, on se cima ceo život, 30 godina čovek piše, daj makar jednu nagradu mu damo, a taj klinac koji zna da je napisao nešto dobro, čim je napisao dobro, svestan je ono, književne sve, vi ćete njega toliko da demorališete da on nikad više u životu neće ništa napiše. Daj Bože da prebrodi taj kompleks i taj poraz, da je književnu nagradu dobilo neko opšte mestaško, treći put je neko dobio za nešto što je ponovo isto napisao, što je svima više dosadilo, ali ćemo svi po inerciji kupujemo i taj neko će da odustane. I on sad, za Boga, je odustao, pošto nije dovoljno uporan, jer je umetnost, da se vratimo na temu asketizam, borba, sizifovski posao. Ne, nije. I stvarno, u svetu, makar trenutno, nije tako. Kako se zove, molim te mi pomozi, onaj Britanac, neki klinac, nije sad Erden Luz, to se sad ovom pobrkala. Čovjek napisao prvi roman, dobio neku najrelevantniju književnu nagradu u Britaniji, isto s nekog je sela, pa je on tu nešto, ala Radmila Petrović, tematizovo odnos, selo, grad, rnde, mrnde, ono, sad, ja ne znam kako to utiče na mladog čoveka, da li će sad to njega da iskvari, ali to sad nije važno, ta knjiga je zaslužila tu pažnju i ta knjiga je u tom trenutku bila najbolja knjiga na knjižnom tržištu, ali mu niko nije rekao, mlad si ti, čekaj... Ima vremena za tebe. Da, a to se kod nas stvarno stalno dešava i vas niko neće nigde, nikad, evo, mi smo imali jedan jedini primjer u istoriji srpske književnosti da je, na primjer, Ninovu nagradu sa 20 koliko godina dobio Vladimir Arsenijević za Potpolublje. On je dobio tu nagradu, to je opšte mesto, zbog raskola ideoloških u žiriju Ninove nagrade i sad nije, ovi su se fajtali da li će dobiti opcija A ili opcija B i on je kao nužno zlo, kao ono, jedan, kako su, kao nus pojava su njemu dali tu književnu nagradu i to je kao najmlađi Ninov nagrađivani autor, ne zato što je Potpolublje najbolja knjiga na svetu koju je neko mlad napisao, nego zato što to je bukvalno bilo jedan politički splet okolnosti u tom trenutku. Ali činjenica da Ninovu nagradu nije dobio niko mlađi 65 godina je van pameti, mislim, razumeš? Stvarno je to, ako na mlađima sve to ostaje, sad stvarno mrzim da upotrebljam floskule, ali ako treba da se oformi i iznedri neki novi intelektualni kadar, kao što se to ranije radilo, da je ranije se o državnom trošku stipendirali ljudi koji su školovali na Sorbonama, koji su ovo ono, neko je ulagao u te mlade ljude. A danas
niko ne ulože u mlade ljude, svi se stipendiraju sami, svi plaćaju svoje školarine, školarine su nikad skuplje, knjige su nikad skuplje i vi sad očekujete da će se pojave neki mladi ljudi koji se iščupaju iz nekog čemera, otkud, ko? I prosto činjenica da svako ko ima priliku ode iz ove zemlje, to stvarno nije krivica mladih. Mislim, prosto, to je krivica, to nije krivica ni ovih nepismenih, krezubih, ovakvih i onakvih. To je krivica ljudi, mislim, krivica, sad zvuči kao neka surova osuda, ne mislim tako, ali hoću samo da skrenem reflektor malo na tu stranu priče, da su odgovorni i ljudi koji sede na visokim mestima, institucionalnim, koji raspolažu nekakvim budžetima i simboličkim moćima, koji neće te mlade ljude da podrže i koji neće da svoje pozicije delegiraju na te mlade ljude, jer će do zadnjeg da se grčevito drže tih svojih pozicija, ono dok im zubi ne poispadaju, i u tom međuvremenu će svi mladi ljudi zapale iz zemlje, jer ih niko ni na koji način ne podržava, i onda mi sad svi ono kukamo nad stanjem u zemlji, a prosto kao šta da rade ti mladi obrazovani ljudi, kome da se obrate, ko će da im da budžet da snime film, izdaju knjigu, niko. Mislim, prosto je stvarno nefer. Imamo sličan odnos i stari i mladi i prema ženama, pošto imali smo nedavno izjavu jednog našeg uglednog akademca, neću da ga pominje, ga ne zaslužuje da se pominje. Inače, to je stara izjava, to sad spinuju u medijima, to čovjek izjavio pred 10 godina, ali znam na što misliš. Znam. Da, ali ta neka atmosfera prosto se gde na kraju jedan mlad čovjek ili mlada žena svejedno pomisli, meni ovde prosto nije mesto, za mene ovde nema mesta. Bez obzira da li mislimo na neki egzistencijalni deo obitavanja ovde ili mislimo na umetničko ostvarenje, ako to može tako da se nazove. Jer pošto mi zaista već je 7 sati, znači, i meni jako brzo prošlo, ja postavljam da i publici, čim i meni, onda i publici. Ja sam publika zapravo. Da se onda kratko osvrnemo na ovaj novi roman, pa posle pređemo na pitanje publike, pa polako da zaključujemo veče. Ovaj roman Smrtni ishod atletskih povreda, taj vrlo specifičnog i onako upečatljivog naslova, izazvao mnogo pažnje, verovatno je izazvao još više pažnje zato što ti negde nije bila nijedna promocija, kao što si rekla. Da li, evo, ali ja da ti postavim neko pitanje koje možda nije na mesto, ali evo rizikovat ću, da li misliš da je roman toliko čitan zato što su se ljudi uhvatili za nešto za što ti zapravo nisi htela da se uhvati? Aha, okej, ti me pitaš sad samo isto pitanje na drugi način, da. Dakle, ovako, izdavačka kuća moja, Nova Buka, to su ljudi koji svoj posao jako dobro rade. Rade ga toliko dobro da mene izluđuju, ja sam ih ono mutovala na Instagramu. Šta hoću da kažem, na primjer, apropo prethodnog romana, koji kad se nalazi u tim najužim izborima, to nigde nikad nije pisalo, objavljeno, tako dalje. Bol bi neče sjajan roman, Hvala ti. Da, ja ga volim. Da. Uglavnom, hoću da kažem da u današnje vrijeme mora da se kao i za svaku rabotu uloži u marketing. I Buka to jako dobro radi i Buka je napravila taj neki inicijalni korak da se ta knjiga, dakle, inicijalno izreklamira, da se to zakotrlja, pa kud ode. I to je jedino što neko može da uradi i to je jako velika stvar. Vi ne možete dalje da utičete na to. To kasnije ide od usta do usta i od nekog opšteg mišljenja publike i čitalaca. Jer vi možete i neki, sad ovo zvuči kao hvalospev, ali sami sebi, ali vi možete da uložite milione u reklamu, ako to posle od utisaka publike ne bude pozitivno, to će se tu završiti. Oni su to zakotrljali, to je kod publike prošlo dobro i to je, dakle, nakon toga po inerciji samo nastavilo se kotrlja. I oni jesu taj roman predstavili kao roman o zlostavljanju, o patološkim vezama, drnde-mrnde, i budući da je roman i napisan i predat i uređivan pre sad ove neke ere u kojoj se tematizuje to pitanje zlostavljanja i svih ovih pokreta javnih, facebookovskih i po tim raznim medijima koje se tiču zlostavljanja i svih ovih škola od ovog mučenika, glumice, lala. I to jeste bio jedan razlog zašto je u jednom mahu svetlo bilo bačeno na tu knjigu
I mnogi su to kao i pročitali kao moje profitiranje nad aktualnom temom. Dakle, kao zlostavljanje, mobbing i svi ti problemi su trenutno aktualni zbog svega ovog što se dešavalo sa svim ovim akterima i akterkama tog problema. Ali to je meni zadalo velike muke, to meni uopšte nije išlo u prilog. Ja sam se uporno pojavljivala u svim mogućim emisijama da me neko pita isto to što i ti, i na Krokodilu, na festivalu, gde ja počinjem odgovor sa ne, ovo nije roman o zlostavljanju. To se sad desilo sasvim slučajno tako, ali ovo je roman o porodičnim odnosima, o... Šta sam ja o tim romanom htjela da kažem? Dakle, taj roman, u tom romanu, dakle, jesu glavni junaci, junak i junakinja koji su u nekom poremećenom patološkom odnosu. Jer, nažalost, ja danas na ono prste, ako mogu da nabrojim ljude koji imaju normalne porodične i partnerske odnose, generalno to neko ono skliznuće u neku opštu patologiju, ono što mene baš straši. A ja nisam htjela da se bavim time, nego da se sa neke psihološke strane bavim i sobom i svojim junacima u smislu kako nas, naše odrastanje konstituiše kao ličnosti. I neke stvari koje mi ne mislimo da su važne, kako se one ospolje kasnije u nama, jer čini mi se da danas, pogotovo kod nas, gde mi, ono, mislim, u Srbiji, ja ne znam ko ikad ide na psihoterapiju, to odmah znači da si bolestan, nešto s tom nije u redu. Pa dobro, to se tek sad normalizuje. U krajnjoj liniji ti imaš pare za to, mislim, psihoterapija košta 4000 dinara, sad vremena ti nekom pričaš u prazno, on kao klima glavom, za 4000 dinara si ne može 7 dana da jedeš. Pa mi si sedno kafana. Da. I sad stvarno, neretko kada slušamo, kada vidimo nekog svog bližnjeg, i zašto mislim da se knjiga obraća širokom broju ljudi, što može se čita iz pozicije roditelja koji ima ćerku, sina, koji ima malo... U svakom smeru, mislim da može da se čita i da te neke stvari koje su za nas bile formativne, kojih se mi jedva sećamo, koje su danas od nas načinile to što jesmo, jer svako od nas voli da se igra tih igara, malo si žrtva, malo se samo sažaljevaš, mislim da danas niko sa sobom nije načisto, a da mu nije ni jasno zašto nije načisto. Baš sam sad pričala sa Nikolom dolazeći vam u kolima, neka naša prijateljica, pa ima neki odnos, pa sad kao kako je uticalo na tebe to što ti mama nije došla na priredbu u 5. razredu i ti sad sa 35 godina to prepričavaš. Kao, mislim, lupam takve stvari. Kao što moje junakinji ili meni u mom životu, tome sam se bavila u Boldvinu, mi smo teško odrastali, moje porodice su očevili, nisu bili izbeglice, živjeli smo svi na Gabi nas 15, klopa od Umprofora, svo to teško odrastanje koje meni u tom trenutku nije bilo teško, ja sam mislila da svi tako žive, da svi jedu ono koju hleba i da niko nema da ono kao kupi sebi patike, nego nasadiš bratove patike 4 broja veće, pa si ne poraši noga opušteno, meni je to bilo normalno. I onda kako se to odražavalo na tebe kao na osobu, i kako se, šta su problemi konstitutivni mojih likova, od kojeg se jedan ispostavio na zlostavljača, a jedan se ispostavio na žrtvu. Da ja nikog tu ne osuđujem, niko nije dobar i loš lik, svi su loši likovi, jer svi obostrano učestvuju u toj patologiji. I uopšte ta ideja da u odnosu zlostavljač i žrtva postoji krivac, ti odnosi moraju da budu uzajamni i podjednako mora da bude patološka ličnost i jedno i drugo. Jer su, kao što su zlostavljači neretko nalik, tako su i profili nekoga koji je uslovno rečeno žrtva, takođe nalik. I kao šta je problem u temelju te ličnosti, bez da tako olako, kao što su danas svi skloni, nekoga etiketiramo. On je, nije, mislim, zlostavljači su neretko i sami neka zlostavljena deca, ljudi, i sad kako prekinuti taj niz? Ako si poniko iz takve porodice, iz nekih problema, kako ti sutra da budeš normalan čovjek? I to je pitanje koje mene zanima, jer svako od nas je zasigurno imao neke probleme u odrastanju. Ne postoji savršeno roditeljstvo, čak i ako imaš dva potpuno savršena roditelja koji će opet da tetošu to dete i od njega napravi idiota. I to je onda problem. Dakle, kao roditeljstvo je jedan poduhvat osuđen na propast i kao šta ćemo s tim sutra, kao kako mi da se izborimo sa našim odrastanjem, bilo kako mi da ne misliš za sebe da si najviše propatio,
prosto kao svakom je bilo teško nekad ne praviti žrtvu od sebe i sutra izrasti u normalnog čoveka. I ta linija da li ćeš svoje odrastanje da nađeš izgovor da ne postaneš čovekom ili ćeš nađeš način da postaneš čovekom i kao tata. Da, da li treba da nas, postavila sam ti ovo pitanje baš zato što mislim da treba objasniti svaki put to što si sad objasnila. Da li misliš da na, kao društvo i kao civilizaciju treba da nas zabrine to što se toliko ljudi poistovećuje sa tvojim likovima? Pa da, sigurno da. Mene to toliko tangira, pogotovo sad od kako postoje društvene mreže i gde si ti sad kao nešto dostupan ljudima, gde svako sam može ukucati ime i prezime da te nađe. Mene od kad je izašao roman, stvarno toliko puno ljudi piše i to mi toliko teško pada, jer svako ko proživljava tu neku... Jer mi ovde na Balkanu u odnosu na zapad i dalje živimo u toj nekoj kulturi srama. Na zapadu je vrlo važeća jedna kultura prava. Ako ja imam pravo da sad ovu čistačicu šutnem u dupe jer ona nije uradila svoj posao, oni nemaju nikakav moralni odnos prema čoveku i oni su prosto ljudi koji barataju pravima, moje zaduženje, moj posao, tvoj posao, više nema nikakve empatije ono među ljudima, a mi dalje s jedne strane srećom živimo u društvu koje ima empatiju prema čoveku. Ali sa druge strane... Selektivno. Da, ali s druge strane živimo tu kulturu srama, jer je to naš nekako narodni folklor. Ovo kao što smo rekli, sramota je biti bolestan, sramota je imati problem. Tako da većina ljudi u svojim problemima taj, da ga društvo ne bi etiketiralo. I ja sam namerno istupila sa kao ovom knjigom da se uopšte kao... tematizuje to ćutanje, roman je dakle posvećen ljudima koji ćute i zašto oni ćute. Ćute jer ih je sramota od zajednice, od sebe, od svojih prijatelja i tako dalje. I prekinuti taj lanac sramote, a on se prekida tako što ti kada imaš tako neki problem koji je ekstreman, stvarno nikad nisi čuo da ga neko drugi ima jer i on takođe o tome ćuti. I ti ga sam proživljavaš i onda kada su ljudi kroz ovu knjigu iskomunicirali i ja u krajnjoj liniji u trenutku kad je meni bilo teško kroz neku drugu literaturu, sama ta činjenica da nisi sam te ohrabruje da i progovoriš i napraviš neku promenu u svom životu. Mislim da je to jako važno da ljudi shvate da u bilo kojim borbama na ovom svetu prosto nisu sami. To je ona, evo sad će meni publika i... oprostiti što ne mogu setim čiji je citat, pošto imam isti problem. Misliš da su tvoje muke i tvoje borbe samo tvoje, a onda počneš da čitaš. Da, da. Tako da, eto, treba vratno... Ali ja nekako imam utisak, naročito poslednjih godina, da... ajde da sad ne globalizujem, ova naša generacija, ali da smo došli u neki trenutak... kada je polako prestaje da se ćuti. Ali, polako, ali postoje ti neki izolovani momenti gde se prestaje da se ćuti, ali verovatno je književnost zapravo najbolji način da se ljudima pokaže da nisu jedini koji prolaze kroz neki problem. Pa jeste, ali evo, mislim, ja ne znam kako je vaše mišljenje, ali ko danas ima vremena da čita pod jedan? Nama je najlakše da upremo prstom, da kažemo on je neobrazovan, nije prošto dve knjige u životu, kad? Mislim, kao, radi čovjek 12 sati, posle ima neku decu, gajbi, kuvar, mrtav, umoran. Mislim, ta naša sklonost da se čovjek osudi tako lako kao da ja sad popijem ove gutlje vode. Prosto mi i dalje živimo u društvu gde se rade jako teški poslovi za jako malo para, živimo u siromašnoj zemlji, ljudi nemaju vremena i načina, pored svojih egzistencijalnih problema, da se bave kulturom i da čitaju knjige. A mi ćemo najlakše da kažemo, e, on nepismen, vidi, napisao sa mnom zajedno i tako dalje. A takvih ljudi kod nas u zemlji, budući da smo, da ponovim, siromašno društvo, ima jako puno. I ova knjiga će doći do ljudi koji a priori čitaju, ali najveći je problem i najviše je ćutanja u tim sredinama gde ljudi nemaju priliku ne za takvo neko prosvetljenje. I sad kao treba naći način i mediji koji će doprti do tih ljudi koji nije elitistički, visoko estetizovani oblik umetnosti.
I ja zato se i bavim u ovom doktoratu kojim pomenjem baš tom percepcijom umetnosti. Ako ti kao umetnik si dužan da komuniciraš, s kim komuniciraš i da li si siguran da poznaješ jezik onoga sa kim komuniciraš. I zato je meni bilo drago da pokušam da spakujem tu knjigu tako da ta knjiga komunicira i na nekom estetskom nivou neki književni problem, a opet i na nekom običnim ljudima prijemčivom nivou, jer mislim da je kao taj problem koji obrađujem važan. Ali ja mislim da kod nas to pitanje ćutanja se neće, mislim, iskoreniti uskoro, prosto dok ljudi i dalje za neku pristojno obrazovanje nemaju uslova. Mislim, evo, ja imam puno rodbine koje živi van Beograda i ja sam sama tokom čitavih studija recimo bila podstanar i radila i sama plaćala sebi školarine. Ljudi iz Beograda uopšte ne razumeju koliko je to teško. Šta znači poslati dete u Beograd na studije i sve to finansirati i tako dalje. Većina stanovnika van Beograda ove zemlje nema taj luksuz. Mislim, prosto kao deca koja su osuđena na srednje stručne škole i na... Ne, mislim, i to, mene to užasava koliko ljudi u Beogradu nemaju razumevanja za to. I koliko je edukacija danas sve dalja i sve skuplja ljudima. I kao, to su, ja mislim, ono problemi u kulturi kojima mi treba da se bavimo. A ne bavimo se nekim... taborima. I nagradama i tim stvarima. Ja bih sada se obratila publici, da li neko ima neko pitanje ili utisak ili koje ja gledam u Davora. Pošto je to nekako po inerciji. Ima li neko nešto da pita ili podeli sa nama? Ubili smo ljude u bojem. Pa mislim da ne, mislim da je ovo bilo prilično informativno i dovoljno inspirativno je sad da će ljudi ostati da sabiraju utiske posle toga, tako da je... Može, naravno. Zašto mislite da je situacija takva u umetnosti i u književnosti? Izvinjam. Šta je sve dovelo do toga? Konkretno za Srbiju. Na šta tačno mislite? Na celu situaciju, na tabore, na to da pisac zarađuje 10% procenata od knjige. Mislim sad, da ne dam neki najopšte mestaški odgovor kao krivi je kapitalizam, mislim da prosto je Srbija izgubila tu neku poziciju. Mi smo konstantno na toj nekoj klackalici zavisne zemlje i autonomne zemlje. I sada umetnost kao neko polje delanja gde se gaji neka slobodna misao, recimo baš konkretno u tom međuratnom periodu gde smo mi imali ono muzeje koji su vodili ljudi koji su odlazili na muzeografske sajmove po čitavom svetu u Londone, Madride, tog Milana Kašanina koji je pre 3 meseca dobio ulicu u Beogradu napokon i tako dalje, gde su se to ljudi, gde se omladina obrazovala u inostranstvu, gde se negovao i stvarao taj nekakav intelektualni kadar, jer je zemlja imala kapacitet da drži trku na nekom svetskom tržištu znanja i moći i simboličkih i ekonomskih i tako dalje. E sad mi kako smo skrajnuli u tu neku zemlju koja nema nikakvu, a ponajmanje ekonomsku moć, ja mislim da stvarno, sad ću zvučim kao zadnji teoretičar zavere, ali ja mislim da stvarno sada uopšte sa tih nekih viših instanci se uopšte ne nagrađuje gajanje bilo kakve slobodne misli, jer prosto je suvišna, jer mi sve više bivamo neka podjarmljena, potlačena zemlja, gde tu ne treba niko previše da talasa, i da se tu gaji nekakvo opštemestačko mišljenje u nekim pretpostavljenim okvirima i tako dalje, i da neko ko stvarno ima nekakav izuzetan kapacitet automatski biva ili vrbovan, skrajnut, sklonjen ili proteran iz zemlje, i da se tu sad kao gaji nekakva
ono mediokritetska, generalno je kod nas u zemlji gotovo čitava, evo sad ja radim na tom fakultetu, da se godišnje proizvodi kadar od 100 ljudi, to su odseci grafički dizajn, fotografija, scenografija i tako dalje. Taj kadar, znači ja majke mi, ne znam što se taj fakultet ne ukine, pod jedan. Odatle izlaze elementarno nepismeni ljudi koji su sutra jedino podobni da učestvuju u industriji zabave, da rade po emisijama, po portalima, žutoj štampi, čudima, i bukvalno ni jedan aktualno trenutno fakultet u Beogradu ne proizvodi kadar koji je sposobniji za bilo šta drugo nego da reprodukuje tu industriju zabave. U tome ima puno posla, pogotovo što, na primjer, sve svetske produkcije, filmova, serija, to se sve snima u zemljama Balkana i mi proizvodimo samo raskol na katedri istorije, raskol na filozofskom fakultetu. Znači, prosto, mislim da više, jednostavno, nikom nije u interesu da se ovdje proizvode misleći ljudi, jer je u interesu da ova zemlja bude, da se izvrši apropriacija od strane, drugih nekih sila i da mi treba samo da se uklopimo u neke tokove koje pretenduju kao druge zemlje da nas uklope, i to je to. Mislim, i da se konstantno taj raskol namerno i gaji, da, eto, mislim, ovo sad znam samo nejasno nekako zvuči, ali nemam drugi odgovor. Ne, zato što je to teorija zavere. Zato što je to i moje mišljenje, da se sistematski uništava. Ja mislim da se, da, bukvalno sistematski uništava i inteligencija i slobodna misao i čitav kadrovi ljudi, mislim, ljudi koji sede po tim fakultetima, to je opšte mišljenje nekih profesora preostalih iz te kao stare garde, koji su svi 90% u penziji i neki pred penzijom, da na katedrama i na profesorskim pozicijama ostaju samo najgori, ali bukvalno, i biraju se iz redova najgorih, i već se zna ono ko će da ostane da radi na faksu. To su ljudi koji parazitiraju na tim državnim institucijama i državnim budžetima. Prvi su da kažu, vidi, ovi ništa ne rade, vidi. Znači, to je tako jedno, tako jedno krađa vremena i novca državnog, da je to, mislim, stvarno, ne znam. Naprimjer, na mom fakultetu, svako ko je bio predložen za profesora koji je relevantan umetnik iz bilo kog sektora, svako je odbijen. Znate zašto? Zato što ako dovedete jednog dobrog, tek će onda da bude jasno koliko su ovi svi drugi idioti. I onda bolje nemoj nikog dobrog da dovedeš, da se mi svi pravimo da je sve u redu. Jer ako dođe jedan koji će da rasvetli situaciju, i onda oni sami sebe biraju, to su slojevi i slojevi nepotizma i korupcije. I ono, prosto, ja sam, mene kad su zvali da budem taj kao saradnik na fakultetu, se čudom čudilo. Znači, mi nije bilo jasno što ja, jer ja ni sa kim tamo nisam dobra. Sad mi je jasno, pošto radim za džabe. zato su me zvali, ali već evo 6 mjeseci radim, već nismo, mislim da mi se sprema otkaz, tako da... Pa možda posle ovog razgovora da, neko da. Vidi svoje Zoran, vi ste hteli nešto. Pa, ja bih malo da ohrabrim. E, može. Ja vidim da u vašem izlaganju provjava mala doza pesimizma. Pesimizam je dobar. Eto, mali šlagvor, prvo da izdekam jedan prelazom. Ja sam staromodni tradicionalist, ali to nije tema. Hoću da vas ohrabrim samo u jednom pravcu. Nije tako strašno što niste vi dobili Nidovu nagradu. To nije uopšte tako strašno. A nije to bilo tema? A da, nemoj se. Tako. Ne pričala sam o nekim drugim kolegama, ja nisam nikad bila ni u opticaju. Ali kažem, nije toliko strašno što niste dobili Nidovu nagradu, jer Nidovu nagradu godine unazad dobiju razni obskurni likovi koji nekad dobiju i po 2 puta. I tako 3. dalje, i tako dalje. Tako što sam primetio da... I sami ste pričali da mladi ljudi, ako napišu 1, 2 ili... neće dobiti zato što su mladi. Ja sam protiv toga. Slažem se sa vam u tom pravcu. Ne mogu ništa o tom da preduzmem. O vašem umjetničkom opusu ne mogu ništa da kažem, čak ni u užem smislu. Jer kod mene, mislim lično ja, lis je žuti, već na drveću. I ja sam tu počeo i stao, ali to ne znači da ne razumem što kažete. Jer stvarno hoću da se upravim u tom pravcu. Tačno je da stereotipi vladaju, tačno je da postoje određeni kriterijumi kroz koju prizmu prolazi taj, a ne prolazi ovaj, ali nemojte da klonete duhom.
Ma nema, kako je... Džabe smo kreši. Nisam se ja nešto žalila, da ne mislite to, ja nisam, kažem, bila ni u optici, baš sam pričala nekim mlađim kolegama koji su prethodnih godina bili u tim trkama. Ja sam potpuno protiv te nagrade na sva usta, ono, pljujem po čitavom žiriju, osim po Branku Kukiću, on je najveći car na svetu. Zato što paradoksalno te nagrade uvode i jedan jako loš manir u svet književnosti, a to je da se za nagradu piše, ne za književnost. Negativan motiv, tako da meni zaista do toga nije stalo i ne može nikom normalnom da bude stalo. Jer ako... Svakom je stalo. Da. Ne, verujte mi, evo sad pogotovo što imamo unazad, na primjer, ova dva prethodna laureata gde se stalno priča kako su to najmanje prodavane knjige ikada. Od svih laureata, vama to ni žepa ni u džep, jasno je, kao što i sami kažete, da to ime ne nosi više nikakav simbolički kapital. Kapital se nalazi upravo u vašoj publici i čitaocima, tako da od nas mlađih se svi imamo vrlo otklon prema tome. Meni se mnogo sviđa, ja sam recimo 89. godište, dakle imam 32 godine, i počela sam da radim jako... Pročito sam našu biografiju. Zašto to kažem? Ja sam počela da radim sa 16-17 godina. I od mene su svi bili stariji po 10-15 godina. Znači ja se družim sa ljudima koji su od 75. do 80. godišta maksimum. I ja sam navikla da sam ja kao za Boga neka klink. Sad odjednom oko mene ljudi koji su 2000. godište, koji imaju 20 kusur godina, završavaju faks. Bože me, sad šta je ovo, razumeš? I meni se sviđa... Poznatni osjećaj. Ali što se meni mnogo dopada? Što recimo moja generacija i generacija 70-ih i nekih deli neke svetonazore. I čak je meni bliža ta generacija koja mi je po godištu dalja, 72. 5. 4. nego li ovi kao ti kako zovu milenijalci ili šta već. Meni se mnogo dopada što oni uopšte nemaju svetonazore koje mi imamo. Imena koja su nama relevantna, njih uopšte ne zanimaju. S jedne strane to je fakat loše, ali s druge strane oni sada iznedravaju neku totalno svoju priču. Znaju estetiku. Znaju oni šta rade, nisu oni besprizorni. Čitaju oni, gledaju oni filmove, jasno je njima, ali oni ne upisuju višak smisla u neke ljude u koje mi čitav život upisujemo višak smisla i mislim da je to jako dobro. Tako da ne gubim nadu, nemojte da brinete, baš me raduju svi ti mladi ljudi, mislim da ima nade, ali da ima nade samo tamo gde se ne nadamo. Pošto onda kad se nada, što znači digo si ruke i sediš i nadaš se, ne radiš ništa. Mislim da je nada loša. Tako da... ne mislim na vas. Samo da ću jednu sekundu rekao da svi želimo nagradu, nisam mislio na konvencionalne nagrade. Da, ja sebi nagradu može da... Da, za svakog je drugačije. Da, ja. Da, evo, ja bih samo... Ako nema niko više... Možda u vezi umetnosti, u vezi stika, interesuje me koje tehnike koristite i teme koje radite, pošto ne mogu da... Hoćete otvoreno da vam kažem. Evo, na primjer, sad ja sam pre dve nedelje... Prvi put u životu kupila uljane boje, ja, majke, završila slikarstvo. Pošto su uvijek bile skupe uljane boje, ja sam slikala akrilicima i onda sam to mazala neki damar lakom i onda lažem da je to ulje. Pošto ljudi imaju tako opet upis kao to je ulje na platnu, za Boga, to sad taj označitelj akademski slikar više ništa ne znači. I ja mislim da uopšte tehnika nije nikakav... pokazatelj nečijeg rada i talenta, da ljudi sjajno slikaju i temperijama i uljima i tako dalje. Ja sam počela od nekog figurativnog slikarstva, ovo što sam pričala o tome nekako sve manje zanima, više me proceduralno to slikanje zanima i to, meni je slikarstvo totalno, za razliku od antike, na primjer, gde je slikarstvo bilo najpotlačeniji vid umetnosti, bukvalno se u antici više vrednovao stolar, nego li slikar, jer je slikar neko ko podražava prirodu, a na primjer muzika je bila tretirana kao nekakva visoka umetnost jer je muzika matematička forma, tiče se harmonije i tako dalje, jer mene takva problematika zanima u slikarstvu, harmonijska, dakle nešto što vi bez odnosa
ne bez odnosa, nešto što vi bez predznanja gledate i što na vas afektira ovako ili onako harmonijski i kompozicijski, bukvalno matematički, gde vi imate pročišćene površine, likovne površine. Mene trenutno, možda me i to prođe, zanima najviše apstraktno slikarstvo, ali ja takav problem imam to da izgovorim, pošto danas svi slikaju apstraktno, bacaju neke kofe i to i kao... to je apsolutno slikarstvo, mene stvarno zanima taj matematički, harmonijski problem kao likovne umetnosti i kao tekstura, površina, sve te neke slučajnosti koje se dese u slikanju, ali će vjerojatno i to da mi dodije u nekom trenutku, tako da, eto, time se bavim, mogu da vam nekad i pokažem. Eto, da... sad u slikarstvu se neću miješati, ali nadam se da ti pisanje neće dodijeti i da ćemo se vidjeti možda još neki put u ovom prostoru, možda sa druge strane, možda će Nada izmisliti nešto što još niko nikad nije izmislio. Ja ne bih više, zato što već je pola osam, čini mi se da. Milice, hvala ti što si se odazvala na moj skromni poziv i meni je zaista bilo jako zanimljivo, a verujem u publici jer nisam nešto primijetila se bilo kome školji i jedva čeka da pobegne. Iako smo taktički scenu postavili preko dvrata, ali nije se to dogodilo. Hvala ti što si bila. Hvala tebi i hvala vama svima, zaista. Hvala vam što ste došli ponovo. Hvala i publici koja je pratila preko Facebooka. Uskoro snimak postavljamo na YouTube. Vidimo se u budućnosti.